Čekaj, recimo turneja jedno-tru mjeseca. Ali ja sebe smatram... Ali ne, pa jeste. Šta će neko muškarac druga devojka pored mene? Dobar sam čovek, slušaj ovako. Izgledam dobro. Dobro. Okej, možda malo da poradim na tom kuvanju i to, ali opet znam neke osnovne stvari. Vidi ovako, dobar si čovjek, izgledaš dobro. To što kažeš da ti je dobro, ajde, verujemo ti to, gledali smo. Ne kažem da nije. Mada može i to da se, to bi mogo, recimo, iskustva kad se razmijene malo s nekim iskustvom. E, nemoj ti meni to, nemam ja greške. E, onda ide ovako, normalno. I te kako? A što nisam normalna? Pamet. Kojih, evo... Ne treba mi. Osam dana smo ovde. Što meni fali, mom ponašanju? Majo, da nismo te vezali kratko. Da nismo ikali Majo, nemoj, Majo, nemoj. Svi bi ovde bili pepeljuge i bili bi Scarface. Šta pričaš? Miru i Sonja, nismo 8-9 smo dana ovde. 10. Šta pričaš ti? Subota, nedelja, ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, petak, subota, nedelja, ponedeljak, 10. dan. Jesam normalna? Pa jesam normalna 10 dana? Jes. Pa šta hoćete? Da se pogledaš sa strane, videla bi koliko su normalne. Kad se pogledam sa strane? Ne, tako. Kako originalno je dobro? Kad se pogledam sa strane? Ozbiljno. Vikice, ti kažeš da pogledam sa strane ovako? Da. Mislim da sam se... Ja, vidi ovaj juvelir. Isti juvelir, monok, šta ti šteluješ ovde kazalj? Tebe stanovnik je poslala da šteluješ ovde kazalj. Šti sajđije? Znaš kako kaže... Kako se zove onaj... Ja, reći mi nosim fejk. Safet. Sajđija u Walter Brani Sarajevo. Ne, ne, ne. Safet, ja nosim na moj ime Safet. Ne, zavisi šta. Šta kaže, Kemo, sine. Zavisi šta. Ako se ne vrati. Mislim, nema ništa moša u tome. Nema ništa što me briga. Ja kad mi se nešto sviđa, ja bih kupila da koša 1000 dinara. Četiri zlatne. Ko neće se dešava, kupim majzer. Ključe je radni i odnesi ključe. 4 eura. Ja nosim ružu. Da. Kad mi se otrefi? Da. A može nešto da košta ne znam koliko. Isto. Došao ja probam s tim. Došao sam ja. Marko, ti si lepo zgodan dečko, tebi se istravi. Oni koji se tako nasmeje, šteta što imaš tako osmeh sa svima. A kako se smijem drugim svima? Marko. E tako. Ne valjati to. E tako. Ne valjati to, Folija. Neko uđe priča, neko je turneji. Dobro. Ti još nisi ni pjesmu snima. Aj, pomjeri se tamo. Ne možemo da sad i tu. Pa nema što fali. Pa ne možemo se zezamo, nije sporno, ali što... Pa nek sjedi Marko, pravo si. Neka ga tu, mogu biti na... Mogu biti, bura, zrlo. Od ove budale možemo svi na... Svi ćete na... To je makite, to je... Ko? Brat, duša. Znaš kada sam? Andrugarite. Sad ćemo malo na aparat. To je dobra duša, malo ti bolite. To je dobra duša, malo. A da, da. Iz kontre zabiva. Kako je to, Dobrica? Realno ja sam. Da. Dobar je moj. To ono je. Kako je to dušica mala, vidi, Dobrica? Majo, moguće da ga sad odiraš po muštice? Ne. A tražit će. Ja sam u drugaricam. Tako je. Ako su mu sve drugarice, a nije moj bila drugarica? Nije. Kupiš ta, ne trebaju ti sjelitbe, momak, jak, u vježba, sve oko vježba ovo, za lampe. Kakav lavor, lovati. Je on takav bio i tamo kad ste se ono... Ne vidio. Ja sam tamo sam vidio, on kad je izgubio, kad je iskupo u finalu. Pre toga finalu, to je bilo ono... Kako mi vidiš? Stolicu pešio, mi sam radovio, ovo me lovo. Psovo sve, majko svima, ono, namešteno sve. Treba mu govno ruke, nešto mu kažu. Kako mi se pije gora, ano. Ja da čekam prodavnicu. Ovo nešto ne valja, ovo...